Svaka polemika na temu da li su bolji privatni ili državni fakulteti izazove veliki broj suprotstavljenih komentara, sadašnjih ili onih studenata koji su pohađali jednu ili drugu ustanovu. Jeste, s obzirom na to da je ta tema uvek aktuelna, rešili smo da objedinimo naša znanja i pomognemo svima koji imaju dilemu koje studije su bolje, državne ili privatne. Sa nama ovoga jutra prodekan Fakulteta tehničkih nauka Dragiša Vilotić i Marko Carić, predsednik Saveta Fakulteta za ekonomiju i inženjerski menadžment Fimeka i dekan Pravnog fakulteta. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala. Evo, za početak trebalo bi da istaknemo da se fakulteti ne dele na privatne i državne, nego na dobre i loše. Šta mislite o tome? Koje su karakteristike dobrog fakulteta? Ko želi prvi? Hoćete pa evo, ako ja mogu da kažem, mislim da podela a priori da su ovi dobri, a da su ovi loši, ne bi trebala da postoji. I u celom svetu i u razvijenim zemljama kao što je Engleska i Amerika imate i privatne, imate i državne. Imate dobrih privatnih, a imate i dobrih i državnih i obrnuto. Znači imate i svakakvi. Ja mislim da je kod nas situacija ništa nije drugačija. Znači imamo mi dobre i privatne fakultete, a imamo naravno dobre i državne fakultete i imamo i drugu kategoriju. Znači, ta a priori podela ne bi trebala da postoji i ne bi trebala da razgovaramo, da kažemo, takav način, jer treba videti, znači, kakvi su rezultati, kako se zapošljavaju ta deca koja završe te studije, znači, da li završe na privatnom ili na državnom, znači, to bi prosto moglo da se proveri. Odete na tržište rada jer znanje je roba. Znači, ako je to dobro na privatnom, prodaje se, jel tako? Zašto da ne? Znači, nema tu nikakve dileme. Znači, pogotovo u FTN, mi nemamo nikakav problem sa privatnim fakultetima. U ostalom, mi pomažemo privatne fakultete. Kako ih pomažemo? Tako što omogućavamo da naši nastavnici i saradnici drže delove nastave tamo gde je to moguće. Jeste. Dakle, znači, sve zavisi od fakulteta do fakulteta. Tako je. I individualno. Striktna podela ne postoji. Na dobre i loše, na ove ili one. Znači, sad da kažemo da su svi državni dobri, a da su svi privatni loši, ja mislim da to bila zapravo jedna loša jako konstatacija. Znači, nije tačno. Gospodine Cariću, koji su to najčešći problemi studenta sa kojima se susrećete? Da li su to visoke školarine, često se studenti žale na to, bilo da je privatni ili državni fakultet ili je pak nešto drugo u pitanju? Pa, školarine u principu nisu visoke jer to diktira tržište. Nije ovo naše tržište takvo da mi sad možemo da idemo sa nekim školarinama s kojima idu zemlje u okruženju. Neke su se nama susedne zemlje čudile kako mi uspevamo da funkcionišemo sa tim nivoima školarine, ali, mislim, prilagođavamo se tržištu i možemo da funkcionišemo, ali da se sad to nešto oni na to žale da im je visoko, nije visoko. Mi studentima maksimalno izlazimo u susret, mislim, u skladu sa zakonom i u skladu sa njihovim interesom. Oni nisu možda ni svesni u toku studija koji su sve njihovi interesi. Mi njima pružamo maksimalne mogućnosti u smislu i da se iskažu tokom studija i da se iskažu na raznoraznim takmičenjima koje organizujemo i koji se uopšte organizuju u zemlji, da budu učesnici međunarodne saradnje, da idu na neke praktične kurseve u inostranstvo, da budu učesnici konferencije, da se druže, uče jezike, računarske veštine. Znači, jednostavno da steknu čitav dijapazon znanja, da budu spremni za ono što ih čeka posle, a takođe i da izdiferenciraju svoje stavove šta žele da rade, čime žele da se bave. Da ne bude da završe fakultet i da posle ne znaju šta će. A samo da se nadovežem na ovo što je profesor rekao, apsolutno se slažem s njim i zastupamo isto tako stanovište da je sve to od fakulteta do fakulteta. Ta priča se dosta često kod nas pominje, a niko tu nije izveo, mislim, ni s državnih, ni s privatnih, ni u nekoj polemici. To može da se izvede po konkretnim parametrima, koji fakultet je po kojim parametrima bolji od koga, mogu se napraviti kompletna upoređenja studijskih programa, profesora, mogućnosti koje se pružaju studentima. Znači, uopšte nije to tako nemoguće i komplikovano da se sve to izanalizira i onda nema šta. Onda se tačno zna, taj privatni je bolji od ovog državnog, ali je lošiji od onog državnog ili je bolji jedan njegov studijski program, a drugi je lošiji. Sve se to može skenirati kod CT skener, bude sve transparentno, jasno, a ne da se tako a priori stalno, a stalno se to provlači pitanje koji je bolji,
a u suštini se ne ulazi u suštinu i dubinu. Da. Kao što ste i vi spomenuli, mnogi profesori sa državnih fakulteta rade i na privatnim i postoji jednostavno ta razmena među profesorima. Ima i obrnutih situacija. Ima i obrnutih. Kod nas prvo radili na privatne. Poneki nastavnik koji je sa privatnog fakulteta drži određene discipline koje mi nemamo razvijene. Da. Znači ima i toga. Tako da sigurno i na jednim i na drugim fakultetima se vodi računa o profesorima koji dolaze kod njih da rade, jer to samim tim podiže i njihovo ime, je li tako? I odnos prema studentima. Da. Kakve kriterijume vi imate? Jel imate nešto da istaknete po tom pitanju kada birate profesore koji će doći na vaše fakultete? Pa to su uglavnom reference. Mm-hmm. Znači svako od nas, lako ga je proveriti, bilo koga od nas, bilo kojeg nastavnika. Naravno. Uđite na Kopson i vidite šta je radio, šta je postigao, šta je objavio. Znači, to je jedan aspekt. Drugi, kakve su mu ocene kod studenta. Treći, šta je radio od projekata međunarodnih, domaćih, tako dalje. Znači, to su kriterijumi koji su proverljivi. Znači, bilo da je u pitanju nastavnik sa privatnog ili sa državnog fakulteta. Znači, to je što je kolega Sarić rekao. Sve je proverljivo. Znači, to nije nikakav problem da se ustanovi koji nastavnik je kompetentan za određenu oblast i šta je postigao, to je danas pomoć interneta, sve možete provjeriti. A kako to funkcioniše? I također još plus akreditacija. Mm-hmm. Tako, znači, akreditacija je bazirana upravo na tome, na tim principima. Ako je neko prošao akreditaciju, pretpostavlja se da to sve u redu i da je, da kažem, može da izvodi delatnost za koju je akreditovan. Pretpostavljam da tako i na privatnim fakultetima funkcioniše. Samo da vas pitam za proces akreditacije. Koliko je to zapravo garancija kvaliteta? Pa proces akreditacije jeste neka garancija kvaliteta, jer tu, mislim, postoje tačno određeni kriterijumi koje mora fakultet i profesor da ispunjava. Znači, on mora imati reference za te predmete koje predaje i mora biti čitav studijski program pokriven po određenim kriterijumima, da mora 70% biti u stalnom radnom odnosu, 30% gostujućih, opterećenje da bude 6. I kad se to sve tako matematički svede, s jedne strane reference stručne, a s druge strane matematika, onda ipak tu mora da se dođe do određenog kvaliteta i ozbiljnosti. Sem toga ne bi mi ni ušli u naša komisija za akreditaciju, punopravna članica ENKVA, Evropske asocijacije agencije za proveru kvaliteta u visokom obrazovanju, ne bi ni ušli da nisu ispunili, da nisu vođeni računa o tim svim kriterijima prilikom akreditaciji i državnih i privatnih ustanova. To vam je kao da smo na polju visokog obrazovanja ušli u Evropsku uniju. I sad samo treba to sačuvati. Jer ko u nekom kasnijem delovanju, sad su u novom zakonu probali da menjaju neke članove koji su osnovni postulati ENKVA, sva sreća nisu to uradili do kraja, jer da su to uradili, da su to izmenjali, onda bi nas vrlo verovatno ENKVA izbacila iz članstva. Tako da kako mi moramo da ispunjamo, tako mora i komisija i sam proces akreditacije mora bude transparentan i usklađen s tim evropskim normama. A da li poslodavci jednako gledaju na diplome državnog i privatnog fakulteta? Da li se... Da li šta kaže iskustvo? Pa ja ne bih mogao baš da kažem konkretno. Znači, to bi trebalo pitati poslodavce. Ne, ali procedura je... Realnost, paste, da. Kogod da se prijavi na neki oglas ili na konkurs, da sve kompanije, pogotovo ove strane kompanije koje dolaze i kojih sad kod nas ima sve više i više, oni imaju uhodanu proceduru prijema novih kandidata. Dešava se, znači ja znam da se dešava da i kandidati i sa privatnih, a i sa državnih prođu ili ne prođu. Znači, bitno je ono šta oni pokažu. Pa ste, s jedne strane u pitanju znanja, a s druge strane u tom trenutku pitanje snalaženja. Znači, to je ono što čovjek nosi sa sobom, jel tako? I opšte obrazovanje i mogućnosti brze reakcije, bar kad je u pitanju tehnika. Znači, to je dosta određeno i tu nema improvizacije i nema promašaja. Znači, tu se sve lako može proveriti. E sad, pošto privatni fakulteti uglavnom su akreditovani u domenu društveno-humanističkih nauka, onda je meni teško da ja to komentarišem. Znači, kao u pitanju tehnika privatnih fakulteta sa tehnikom nema osim, ajde da kažemo, taj IT sektor koji je graničan, jel tako? On pripada i tehnici, a pripada i prirodnim naukama, tako da pretpostavljam da kandidati koji dolaze iz te oblasti da su, da kažem, dobri i sa škola, one neke škole privatne koje su u polju IT-a su zapravo je poznato da su dobre. Tako. Da. Znači, FTN je po tome najpoznatiji, da ne smijem da se hvalim, ali mi da, u zemlji škole imamo najveći broj stručnjaka iz IT sektora i naši kandidati su veoma, odnosno naši inženjeri ili master inženjeri, bilo šta, oni su veoma, veoma traženi i sad, eto, znači imamo i te velike kompanije koje su na neki način iznikle iz fakulteta tehničkih nauka i
oni su veoma, da kažem, zainteresovani za kandidate koji su završili IT studije kod nas. Znači, a s druge strane moram da priznam znači, da i te kompanije moraju i vode računa o Fakultetu tehničkih nauka, jer, pazite, jako je teško očuvati kadrove iz IT sektora. Zašto? Pa zato što su zarade van fakulteta daleko primamljivije. Znači, svaki nastavnik, svaki asistent naš može da ode u bilo koju privatnu IT kompaniju da se zaposli da ima daleko veću platu. Ali naravno, znači, mora da se vodi računa, pa i kompanije su to shvatile i one nam tu na određeni način pomažu, a pomažu tako što se deli radni odnos. Tako da jedan deo radnog odnosa nastavnik može da izvede i u kompanijama, tako koje se bave tim poslom, a drugi deo da radi na fakultetu. I to je nešto što mislim da je jako dobro i to je princip koji imamo na medicini. Hvala. Jer... Ja, s obzirom da imamo baš puno vremena, gospodin Carić, pitanje za vas, zašto posjeti privatni fakultet, evo u ovom slučaju FIMEK? Pa evo, samo da se nadovežem na profesorovo, znači naši studenti nemaju problema sa zapošljavanjem, čak nekim smjerovima ili studijskim programima i uopšte nekim oblastima ima veća potreba nego što mi možemo da pružimo broj naših završenih studenata i mi se oko toga trudimo da sklapamo ugovore i sa sudovima, tužilaštvima i privrednim organizacijama, zavisnosti od koji je smjer u pitanju. E sad, zašto upisati naš fakultet? Pa to sad, kako kažem, to je stvar mladog čovjeka koji će fakultet da upiše. Mi ni na koji način, ni na koga ne nagovaramo. Mi se samo trudimo da predstavimo. Ono što garantujemo mladom čovjeku će mu uvek biti tu kao podrška, kao njegova smernica, da ćemo mu pomoći da razvije onaj talenat koji želi ili koji spozna tokom studija, da će omogućiti znači, i međunarodnu komponentu, da će omogućiti da se na svaki način moguće iskaže i da ćemo uvek biti tu. Prema tome, garantujemo jednu potpunu posvećenost studentu i naravno da onda ćemo mu pomoći u skladu, ne sad baš pojedinačno, ali onako u skladu s nekom našom generalnom politikom i ugovorima da se plasira. Da, zaista opština tema. Puno hvala na izvrnom vremenu. Da, i mislim da je poruka za kraj da od studenta samog zavisi šta god da upiše, od studenta zavisi koliko će se truditi, koliko će raditi, kako će biti priznat. Kako će biti na kraju. Hvala vam. Prijatno.